Mači! Ajde, mači. Ajde, mači! Ajde, koliko si prodao juga? Ali malo razumno kapu. Kako ti zove devojka? A ko je udario juga u krušku, mači? Moj deda. Pokojni je li živ? Kako ti se zove? Kako si se zvao? Zašto dođu Rusi da ne spasu više od ova govna? A, Tugi, evo Tugi crpi i srpečku, Mači, ajde. Mači, šta si bre pio tu rakiju? A? Napijaju. Au, ti si napio, mači. Koliko Ali si te... pio? 7. Si popio liter? 14. Šta bre 14? 14. Ja rekao flaši 14. Ali si povrešao? Jo. Ali ti glava bolela? I sad ne laži. Vrtalo glavu. Glava. Jao, mače. A bio sam pao pred kuću. O, si se razbio? Tu bio? I sad. Ti bio tata? A? Došao sam kuću. Gdje si pio rakiju? Od koga? Kod dede. Od kojeg jede? Šumuju. Pa kako si došao s košom? Došao u kuću, otjedio sam se. Pa kako si došao? Si normalan ti? Što? Budala čovjek! Gdje je peške da dođeš bro, budalo jedna? Gdje je peške iš kroz šume da dođeš? Si kršćan ti? Trebalo vreme. Kad si došao? 12 sati uveče, a? Ja sam pošao ujutru u 8. Da. Došao sam kuću u 8. Uveče. Ali si išao preko ili okolo? Si išao preko brda tamo? Ali si išao preko blaca? Ili preko male plane? Aj pače, ali preko ili okolo? Preko male plane. Pa ti ne bi mogao stigneš bez 3 dana bre, budalo jedna. Koliko si pobio? 14. Flaše! Šta fe? Flaše! Dobro, ne može. 14 časa. Znači 14 flaše, a? Čaše veće ili male? Ali vrućarane, a? Male, be, one. Ali ti je želudac bio otrovan. Malo, a? Bio malo. Ali ti gorela guša kad si pio rakiju. A, znači? A? Ali jaka bila, a? Gadno. Mače! Ma specijalno da ću donosim. Ma sada neću. A, mače, i nastavi tvoju priču. Koju? Šta hoćeš ajde, i kako bilo kad si pio rakiju? A, mače? Ja kad idem putem i povraćam. Vraćaš se pred puta. Ali te je srala neka devojka. Ali te poljubila neka devojka. Ne. Ali imaš devojku? Ne. Bre, ali si bre... Kako si pati juga? A za koliko si ga prodao? Bio na kuću. Udario se, gdje si ga udario? Ali ga svide se više kaću. Ovo bre... Mače, i znači želudac bio otrovan. Ali ti je želudac bio otrovan? Jeste. Dobro i čao. Dosta je bilo.